Udruženje penzionera opštine Aranđelovac proslavlja novu godinu, odnosno dočekuje 2023. malo ranije nego svi ostali u Srbiji, ali u svakom slučaju u dobrom raspoloženju. Razgovaramo sa predsjednikom ovog udruženja, Ljubišom Gajićem. Čini se da ste jedva čekali ovakva okupljanja, znamo sve šta je bilo prethodnih godina, a vama ono što vam ne manjka to je dobrog raspoloženja, vedrog duha, igre, pesme. Dobro veče i dobrodošli. Dobro ste to rekli, ovo prošlo vremena mi je baš manjkalo ovo. Znate sami, mi sa tim godinama bili smo na udaru te nemani koja je, nadam se, prošla ta korona i upravo sa nestrpljenjem, evo vidite, večeras dočekujemo novu godinu. Jedan dan pre, ovi neki su počeli još pre neki dan, tamo negde na dalekom istoku, ali evo, dogovorili smo se da večeras budemo komotni, budemo veseli i kao što vidite, situacija je takva, počeli smo, što kaže, od rani večernjih sati i obećali smo da ćemo i jutarnje časove ovako dočekati. Ovo moram reći zbog, mi smo ti generacije koje trebamo da malo imamo u vidu i za mlađe generacije, pa verovatno ti mlađi će nama sutra dočekivati novu godinu, a mi stariji da dočekamo, da budemo vredni da dočekamo pre. Pa šta da vam kažem, ako me pitate kako je ova nova godina, kako je ova godina prošla, pa u kratkim crtama prošla je, nije najbolje, jer nažalost neke naše zadatke koje smo imali za ovu godinu nismo mogli da izvršimo, što meni teško pada, iskreno rečeno, najviše za ogrev našim penzionerima, ali mi nismo, u našoj moći nije moglo to da se ništa izvede, nažalost, Kolubara je tako kako jeste, već se zna, priča se naveliko, a Boga mi šumska uprava tu, odnosno Srbija šume, nisu nam ispunile zadatke. Međutim, pošteno rečeno, razgovaram sa našim članovima, snašli smo se, preživećemo, pregurećemo, a i ovaj odozgo vidi, pa vidite, lepo vreme, sada, i hvala Bogu, ne treba nam baš puno drva. Što se tiče ostalih zadataka, odradili smo vrlo korektno, solidno, na početku je bilo još malo, što kaže, oko korone, međutim, odradili smo sve što se tiče odlazaka na banje, putovanja, sve smo odradili. Moram vam reći da smo prošle godine, ja specijalno sam izuzetno zadovoljan i zahvalan mojim članovima koji su bili aktivni tu. Ogromnu pomoć smo dali našim članovima koji su uzimali vaučere. Mi smo, verujte, u prošloj godini preko 300 naših članova uz našu pomoć su uspeli da dođu do vaučera i proveli su jedno izvesno vreme od 5 do 10, 7, 10 dana u našim banjama. I mi smo, verujte, značajno doprineli da ovo naše ugostiteljstvo opstane, da ne dođe u situaciju da, što kaže, potone. Kad sam već do toga došao, upravo ovi dana su također dolazili penzioneri i već smo napravili spiskove i u ime Boga već 4. iako mi ne radimo do 16. zvanično po odluci izvršnog odbora, ali ovde će biti moja saradnica i ja da pomognemo našim članovima, pošto već vaučeri sada idu ponovo, da im pomognemo da obezbede te neke boravke u narednoj godini u ovim našim banjama. Pa i ostalo, druženje, putovanja, druženja, sve je to onako, vratili smo se i zahuhtali ono staro dobro vreme i nadam se da nas više neće ništa omesti i da ćemo i to ove godine, što kaže, to uraditi. Novi članova, verujte, mislim, sve malte ne, svi oni koji su otišli u penziju, a sada je mnogo manje, ranije to bilo, znate kako, sada i invalidski i to, tako ide malo teže, ali dolaze novi penzioneri koji čak i nemaju svoj penzioni ček, jer treba taj ček da se priloži tamo u filijalu, međutim dolaze sa svojim rešenjima i mi to odradimo i sa tim, tako da zadovoljni smo što se tiče toga, negde smo vrlo blizu 4.500 članova. Vidimo to i večeras po klubu penzionera, Boga mi puno. Pa jeste, verujte, mislim, mi jesmo ta generacija, ali imamo različite mišljenje i shvatanja. Verujte, jedan broj koji je izuzetno raspoložen da putuje,
ne mnogo da se druži, jedan zamašan broj koji želi ovde da se druži. Ali ja uvek kažem, zadatak broj jedan je nama pomoći onim članovima koji su u najtežoj situaciji. Pa verujte, podelili smo i pakete, pomogli smo i sa pozajmicama, pomogli smo im na kupovinu, na odloženo plaćanje i u Domino, i kod Krkija dole, i verujte, uvek smo na raspolaganju da im pomognemo u granicama naših normalno sposobnosti. Odradili smo to, nadam se sledeće godine da će to biti i bolje. Mi vam za narednu godinu želimo svakako dobro, zdravlje pre svega. Šta biste vi poželili i sebi i članovima vašeg udruženja? A evo, ovaj, da kažem, svečani trenutak sada na kraju ove godine, iako moram priznati, nama starijima to mnogo brže prolaze nego mlađima, pa želim, evo, pre svega svim članovima, svim stanovnicima ove naše lepe opštine ovde, pre svega zdravlje. Normalno sve ono ostalo, a posebno mi u trećoj generaciji, snalazimo se za sve, ali zdravlje prevashodno, normalno. Što kaže da bude mira u državi, vidite i ovo situacija kakva jeste. S obzirom da lepo pamtim, mislim da ćemo sve ovo mi uspešno pregurati. Biti najbitnije, znači da bude zdravlja i mira. Da imamo porodice, da u toj porodici bude isto sloga. I kada nema nešto, može to da se premosti, verujte. Tako da, to je nešto što je ovako osnovno, što normalno mladima želim ljubav, želim, i mi stari ponekad to, dobro, ali vi mladi, ljubav, želim da osnivate porodice, želim da se što više rađa dece. Verujte, to je nama najneophodnije u ovoj dobroj našoj zemlji. Gordana Vuković, zamjenik predsjednika Udruženja penzionera opštine Aranđelovac. Dobra atmosfera večeras, ne manjka vedrog duha kod vas. Izuzetno je lepo, evo veselo, evo kolo se čuje, sad idemo da nastavimo, stvarno je divno. Kada ste počeli danas, kaže predsednik, trajeće sigurno do ranih jutarnjih časova? Pa očekujemo, kakva je atmosfera, valjda ćemo se do 7 izigrati, baš nam je lepo. Puno je tu članova udruženja, ali vidimo da imate i goste. Imamo goste iz Mladenovca, naši dragi gosti. Mi smo već duži vremenski period sad na svako druženje smo zajedno i mnogo nam je lepo. Lepo ste se povezali, verujem da i naši penzioneri dolaze kod vas. Naravno, bila je i pevačka grupa njihova gde je i pesničko veče, bit će i druženja, oni kod nas, mi kod njih i veselje. To ćete nastaviti i u 2023. Putovat ćemo zajedno, već planiramo Trebinje, već planiramo letovanje, Olympic Beach, tako je, tako da ćemo se družiti. A sada možete da nas pratite u kolo. Samo još jedno pitanje, mi vama želimo zdravlja, a šta vi želite još pored zdravlja, znamo da je to ono osnovno. Najviše zdravlja, nama je našim porodicama, našoj deci, sve najlepše u novoj godini. Samo pozitivne energije. Kad ste pozitivni, onda ste i zdravi, verujte mi. Nije bitno koliko godina imate.